Bile su ovo vesti iz sporta, a nedavno je završeno prvenstvo Srbije u malom fudbalu za rekreativce koje je održano u Novom Sadu u sportskom centru Hettrik. Učestvovalo je 12 ekipa iz cele Srbije, a ekipa Autogalant iz Veternika je samim osvajanjem stekla pravo da nas zastupa na evropskom prvenstvu u Češkoj. Sa nama su članovi ove ekipe, Dejan Mitrović, Danislav Jevtić i Siniša Milanov. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, zaključak čestitam. Mislim da je to ono što treba prvo da vam kažem. Evo, doneli ste nam i svoje medalje. Svaka čast. Evo da čujem za početak, kakvi su utisci i kako se osjećate? Pa, utisci su fantastični. Evo sad, prošlo je skoro već mjesec dana, tek sad shvatamo šta smo u stvari radili, da smo dobili priliku da kao klub, pre svega, predstavljamo reprezentaciju Srbije u jednom sportu. Mislim da je to velika čast, ne samo za nas, već i za ceo grad. Jer ipak dolazimo iz Novog Sada i jedna ekipa iz Novog Sada će predstavljati Srbiju na jednom međunarodnom takmičenju. Tako je, odlično. Htjela sam da kažem, kako se sad osjećate? Sada ste tek shvatili, jel? Šta ste to zaista sada osvojili? Pa osjećamo se, rekao sam, ne ponavljam, fantastično. Znači, zaista još uvijek ne možemo da verujemo, jer konkurencija je bila zaista, da kažem, žestoka. Tu je bilo jako puno klubova iz Beograda, Čačka, Šapca. Da, evo, 12 ekipa iz cijele Srbije. Jeste, to je dobilo priliku da učestvuje na završenom turniru, ali priliku da se izbori, to su bili, znači, samo najbolji klubovi iz svojih liga. Tako da, ne znam šta da kažem, zaista veliki uspeh i velika čast što ćemo predstavljati zemlju na Evropskom prvenstvu u Češkoj. Svaka čast. Kakva sam očekivanja sada pre Češku? Očekivanja su velika, s obzirom da smo u ovoj jednoj jakoj konkurenciji koja je na nivou Srbije osvojili to prvo mesto, dosta onako ubedljivo, i očekivanja su da probamo da odemo što dalje. U prva dva nastupa naše reprezentacije na evropskim prvenstvima nismo se baš nešto proslavili, nismo se pomakli dalje od grupe, tako da nekim ciljem i uspehom smatramo, znači, prolazak grupe na neko četvrtfinale, polufinale, mislim, ko zna. Možda i više. Možda i više, možda neka medalja i dalje. Ko će vam biti najveći rival? Najveći rivali će nam biti sigurno ekipe koje su s nama u grupi. To je ekipa Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Italije, malo smo posmatrali njihove utakmice sa nekih prošlih prvenstava, tako da, s obzirom kako se mi pripremamo i koliko treniramo i to, mislim da ćemo biti onako dobar pandam svim ekipama i da nemamo razloga da se bojimo. Naravno. Siniša, kako je prošla organizacija prvenstva? Organizacija je prošla fenomenalno. Ja sam prvi put je Novi Sad dobio da organizuje jedno prvenstvo u Srbiji u malom fudbalu, tako da organizacija Hettrik lige i Srpske asocijacije malog fudbala iz Beograda je zajedno organizovala ovo prvenstvo. Prošlo je sve fenomenalno, sve ekipe su zadovoljne, znači došli su 12 šampiona svojih gradova, je bilo u Novom Sadu, preko 300 sportista, trajalo je dva dana, bilo je fenomenalno, ja sam prezadovoljan što je naša ekipa iz Novog Sada baš osvojila to prvenstvo Srbije i samim tim dobila tu priliku da kao reprezentacija Srbije predstavlja našu državu u Češkoj. Tako da, mislim, ne samo da sam ja zadovoljan, ja sam zadovoljan kada su svi učesnici zadovoljni, tako da posle svega toga, u suštini, tek sam ja shvatio da sam ja zadovoljan. Znači, u suštini, kad sam vidio te osmeh i ekipe koje su izgubile, su sportske čestitale protivnicima, tako da to je ta prava stvar. Ja sam vas pre našeg uključenja rekla, da li ste uopšte očekivali ovako nešto? Rekla sam, to je krenulo iz neke rekreative, je li tako? Da, da. Posto malo da se zabavite, evo, stigli ste do nečeg. Znate kako, mi smo to sve krenuli pre 6 godina, to je sve krenulo baš iz neke rekreative, iz neke zabave. Međutim, Hettrik Liga Rekreativaca je sad postala brend Novog Sada, imamo preko 1900 članova igrača, imamo 3 fudbalske lige, imamo žensku ligu, imamo IT ligu. Ozbiljno, zaista. To je sada, već kažem, ovi momci su prvo da bi došli na to prvenstvo Srbije, morali da osvoje prvenstvo Vojvodine. Znači, to je 20 ekipa iz cijele Vojvodine, jedna ozbiljna konkurencija, tako da oni su pokazali
pokazali prvo da su igrali vrhunski fudbal, drugo da su već uigrani, treće da su stvarno dostojni da predstavljaju našu državu u ovom sportu. Odlično. I evo, šta je sada nakon osvajanja sledeće? Šta je potrebno i kakvi su vam dalji planovi? Znate šta sad, u suštini, meni je sad malo žao što oni sad umjesto da su na treningu Jutarnjem i da se pripremaju sa taktički kondicionalno za to prvenstvo, mi sad gostujemo po emisijama i imamo sponzore da bi uopšte otišli na to prvenstvo. Nama je potrebna podrška. Nama je potrebna podrška. U suštini to nisu neka velika sredstva bilo šta, nego eto kažem, ulazimo malo, kratak je period, tu su praznici, ljudi su na godišnjima, u suštini mi sad treba da molimo Boga da se smiluje neka, da li neka kladionica koja najčešće sponzoriše ili da neko iz grada izvoji malo vremena za nas, da nas primi, da u suštini ja mislim da ovo je prvi put da je Novi Sad ima šampiona u malom fudbalu, prvi put po takav sistem takmičenja da šampion Srbije u malom fudbalu kao reprezentacija predstavlja državu, tako da ja mislim da ovo je velika čast za Novi Sad, mi nismo očekivali da ćemo to uraditi, tako da eto nismo mogli ranije. Apsolutno šteta da se to propusti. Tako da, eto, kažem, u suštini mi smo poslali svima zahtjeve, da čekamo da se neko javi. Za sada sami to finansiraju, ali, kažem, opet i momci radi, imaju svoj posao, posle podne treniraju i to je njihov posao, znači da treniraju, da se što bolje pripreme. A eto, ja se nadam da će neko iz grada izdvojiti malo vremena. Šta ste mi rekli, kada je to u junu, je li tako? U junu, 9. do 17. juna. To bi se trebalo sada uskoro pripremiti i vežbati, naravno. Tako. Mislim, uslovi za treniranje su ok, u suštini sve to nekako, kažem, mi ćemo sve nekako to izgurati, trenere smo našli, imamo sada pripremne utakmice protiv Mađarske u Budimpešti 2. maja, pa onda gostujemo u Bosni i Hercegovini 19. Znači, u suštini sve to ide nekim svojim tokom, ali, kažem, opet osjećamo sami kao da smo sami, a opet predstavljamo celu državu i opet, eto, kažemo... Eto, mi onda ovim putem pozivamo sve da nam pomognu, može to biti i grad, mogu to biti i privatne radnje, tako bilo ko, samo da vam pruži podršku za ovo. Naravno. Ja vam što napet čestitam i hvala vam najlepše na gostovanju i eto, želim vam sreću da uspete u svemu ovome. Hvala.